Dom zdravlja u Kruševcu u cilju poboljšanja pružanja zdravstvenih usluga svojim pacijentima tokom proteklog perioda uredio je i renovirao više ambulanti, te će tako i oko 5500 pacijenata koji se leče u ambulanti u Bivolju od sada to činiti u mnogo boljim uslovima. Prostorije stare ambulante u Bivolju su bile u jako lošem stanju i stvorila se potreba da stvorimo jedan nov prostor, pre svega za naše sugrađane pacijente, ali i za zaposlene koji rade u ovoj ustanovi. Novi grad Kruševac je opredelio prostorije mesne zajednice Bivolje u kojima se trenutno nalazimo da ovde bude ambulanta. Veliku zahvalnost dugujemo kompaniji BG Produkt koja je kao glavni donator investirala negde preko 9 miliona dinara u potpunu rekonstrukciju i izgradnju ove ambulante. Ono što je jako bitno reći jeste da grad Kruševac i Dom zdravlja se trude da sve ambulante kako na gradskom tako i na seoskom području budu u najboljem stanju i da jednostavno svi pacijenti imaju najbolju moguću negu i najbolje moguće uslove za lečenje, a svi zaposleni najbolje moguće uslove za rad. Ove godine smo takođe imali radove i na ambulanti u Mudrakovcu i ambulanti u Lazarici, tako da trudimo se da stvorimo najbolje uslove. I ono što je dalje u planu, naravno u svim seoskim mesnim zajednicama radimo zajedno sa Domom zdravlja na rekonstrukciji i adaptaciji svih ambulanti. Ovde je takođe važno istaći da pored ambulante otvorena je i apoteka i otvorena je laboratorija koja je bila preka potreba i naravno ovo je sve ono što je potreba građana, to je prvenstveno cilj i to je prvenstveno zadatak i grada Kruševca i Doma zdravlja. Ja bih još jednom iskoristio priliku da se zahvalim kompaniji BG Produkt i da pozovem i sve one druge društveno odgovorne firme da se uključe i da jednostavno svojim dobrim delom, donacijama pomognu da obnovimo još neke druge ambulante i da stvorimo još bolje uslove u nekim drugim seoskim mesnim zajednicama. U ambulanti u Bivolju i dalje će raditi 4 lekara i 4 medicinske sestre, tu je i jedan laborant, spremačica i 2 apotekara. Od usluga koje pružemo ovde u ovoj ambulanti, to jesu usluge izabranih lekara, znači to su specijalistički pregledi, kada je u pitanju odrasla populacija, zatim uzorkovanje krvi, to je jako bitno da kada pacijent dođe u ovu ambulantu može praktično da završi sve, radimo EKG preglede, takođe ovde možete i da, pošto se je smeštena i apoteka, ovde može da se podignu lekovi, sve usluge se pružaju i jako je bitno da od koliko osoba dolazi ovde da se leči, to je negde oko 5500 pacijenata, uglavnom je prosek po svakom lekaru 36 na dnevnom nivou, što znači da oni zadovoljavaju normu i da je ovo jedna od većih ambulanti. I osim toga, ovde radi 4 lekara, 4 medicinske sestre, jedan laborant i imamo jednu spremačicu i normalno 2 apotekarice koje su ovde smeštene. Ja moram da se zahvalim investitoru BG Produktu zato što je Dom zdravlja dobio jednu modernu ambulantu koja je urađena po najsavremenijim standardima, što takođe utiče na poboljšanje kvaliteta pružanja zdravstvene usluge, a takođe i olakšava rad našim zaposlenima. Takođe, dugujemo veliku zahvalnost i lokalnoj samoupravi i mesnoj zajednici Bivolje, koja nam je ustupila ovaj deo prostora da se ovaj prostor renovira. I u svakom slučaju, ovo je nekako jedan od posebnih dana u radu Doma zdravlja Kruševac.